Prvenstveno bih hteo da se zahvalim gradonačelniku koji je izašao u susret i puno nam je pomogao, takođe i svim ostalima, inicijatoru ovog koncerta, humanitarnog koncerta Željku Vasiću, Panteliću i naravno Ministarstvu zdravlja i predsedniku koji su stali iza nas, koji se svi trude da pomognu malo Nemanji. Sada se osjećamo malo bolje nego pre, jer ipak neko je stao iza nas, pružila nam se prilika da izlečimo dete. Čekamo dobre vesti, čekamo da nas pozovu, rekli su da će to biti vrlo brzo, da odemo na kontrolu i kod tog doktora u inostranstvu. Optimistični smo vrlo, kada smo čuli tu dobru vest i proces same operacije. Do sada smo imali jednu informaciju i hvatali smo se za tu jedinu slamku spasa koju smo do sada mogli da imamo kao obični ljudi. Nismo imali nikog, samo smo naš četvor u toj bici bili. Sada su nam pomogli i ljudi koji su stali iza nas, prikupljali su ta sredstva. Hvala im puno od srca na tome. Sada su se zauzeli i druge ljudi, malo bitniji, koji će se, nadamo da sve bude u redu, uz pomoć njih da izlečimo dete.